Vaša hrabrost da istupite korak napred kada je to Srbiji bilo najpotrebnije, postavlja nam obavezu da kao država i celo društvo svakoga dana budemo svesni vaše uloge i značaja. Naši preci su nam ostavili najveći dar. Dali su nam slobodu. Na nama je da tu slobodu čuvamo i očuvamo i da našoj deci i budućim generacijama u amanet ostavimo Srbiju, poštovanu, jaku, stabilnu, uvaženu u svetu, koja će uvek čuvati svoj narod, ma gde se on nalazio. Kako to reče veliki Nikola Pašić, gunjac i opanak orosio je ovu zemlju krvlju svojom, da iz nje niknu sloboda, pravda i jednakost. Upravo je na nama da te vrednosti koje su krvlju svojom posejali naši preci čuvamo i unapređujemo. Jer danas na ovom mestu slavimo herojstvo upravo tih naših predaka, naših pradedova i dedova. Kao što rekoše naši sveštenici u Opelu, koji postradaše za veru i otačanstvo od Kosova pa do danas, da se sećamo svih njih koji stradaše u bici na Maljenu i Suvoboru, ovde, u okolini Lazarevca, ali i svih naših junaka i sa Košara i Paštrika. Sećamo se, slavimo ih i odajemo poštu svim našim borcima koji su svoje živote dali za svoju zemlju, za lepšu, bolju i poštovaniju Srbiju, našu Srbiju. Živela Srbija, večna vam slava i hvala, besmrtni junaci.